Se nada ćeš sad će doći pitanja, nemoj da te ja napominjem da napraviš kapusta i zaspi odmah dok dođe. Dobro. Hajde Fiki, hajde. I šta ima Fiki Bona u Švicarskoj, kad si došla? Oh, draga, šta nema da vidiš kako je fino kod Zikrete. Pa nisam znala da si išla u Švicarsku. Pa jasno će se nada bili ovaj period, iš koliko smo bile, eto 2 sedmice. Malo očito, rekao da vidimo šta ima kod Zikrete. Kod Zikrete, jel? Baš me je pitala kad ćeš i ti doći tamo kod nje. Ja sam Boga rekla da će sljedeće doći moja Lela i Senada. Pa valjda smo mogli i ja i Lela ići. Tek sad vidim što se nakon naša Zikreta malo folira kad dođe, boga mi ja bi se folirala da sam od tamo. Čuješ kakav sam Bona Trač saznala tamo, molika lefleketera Šarafeta. Ona ti je tamo našla nekog tamo u Švicarskoj meščini. Moj zezat, Šarafeta se javljala nekom Švicarske. Kaže meni Dženana neki tamo išao s njom u razred, kaže Šarafeta mu se javljala. Ja reko ne znam meščini da ona nešto s Kenanom on je pokušavala. Pandemija. Ja. A ko da mi se nešto čuje u kuhinji tamo, ha? Jesam zatvorila se Nada prozor? Nije otvoren prozor, zatvorila sam ja. Vidiš ti koja je ovdje, ona nama nikom ništa to ne govori. Ja, Fiki, bil ti mogla kakvi jebe? Me ne moraš, pila sam jutros kad sam ustala. No što bo, ona nećeš, pa nismo ni mi pili, jel da se Nada? Jel da mogli smo? Aj kad sam vala, mogu popiti jedan. Bibi, hajde pristav, čekaj. Mogla sam ja pristav, ha? Pa mogla sam.